Udruženje Uvek sa decom je udruženje koje radi sa decom koja se leče od raka na Institutu za onkologiju i radiologiju, a kroz svoje aktivnosti podržavaju svu decu iz Srbije i regiona koja se suočavaju sa bolešću. U mesecu koji zovu Zlatni septembar organizovali su akciju u mnogim gradovima kako bi prikupili novac za pomoć deci. Jedan od tih gradova je Obrenovac. Došli smo ovde da podignemo svest o deci koja se leče od raka, da skupimo prihod za nastavak rada udruženja. Naše udruženje postoji već 33 godine i evo, pokušavamo da dopremo do što više ljudi, da zaista pružimo što bolju podršku svoj deci i svim porodicama dece koja se leče. U februaru ove godine Institut za javno zdravlje Batut izneo je podatak da godišnje u Srbiji od nekog oblika kancera oboli 370 dece i da godišnje izgubimo 1,5 razred. 2021. godine mladi Obrenovčanin Aleksandar Stojanović suočio se sa dijagnozom osteosarkoma, odnosno kancerom kostiju. Te iste godine u decembru sam završio, hemoterapije su se završile, operacija je bila obavljena uspešno i da sad sam evo već treća godina u remisiji, se polako završava i za sada nema nikakvih promjena, nema nikakvih metastaza, nema nikakvog vraćanja. Udruženje Uvek sa decom je posle, tako kažem, ne znam baš tačno mogu da se setim vremena, ali mislim da je negdje bio septembar, oktobar, gdje mi je pozvalo i reklo: dobar dan, mi smo udruženje Uvek sa decom, koje oni su mi objasnili da se oni već 33 godine bave da pobede kancer kod dece, pomažu deci obolele od kancera. Udruženje Uvek sa decom ima različite programe podrške deci i njihovim porodicama. Naše udruženje obezbeđuje smeštaj svim porodicama koje nisu iz Beograda, potpuno besplatno, mogu da budu kod nas dok traje najčešće zračna terapija, imaju obezbeđene obroke, sve uslove za život, obezbeđujemo naravno i neke igrice za decu da se animiraju dok su kod nas. Izrađujemo perike od prirodne kose za decu koje ostaju bez kose, to je jedna od naših najvećih akcija i ja kao psiholog udruženja radim i psihosocijalnu podršku deci koje su izlečena. Aleksandar je sada student druge godine Mašinskog fakulteta i ističe da je podrška, posebno psihološka, na koju je naišao u ovom udruženju, njemu i te kako značila. To ću da poručim svima. Svi moji sugrađani koji su se izlečili od kancera, koji se dalje leče od kancera, nemojte da vas se stidi. Prihvatite to takvi kakvi ste. To će vam samo pomoći dalje u životu. I slobodno se obratite našem udruženju Uvek sa decom. Imamo Instagram stranicu, imamo sajt na Googlu, na internetu, slobodno pretražite, slobodno pogledajte, naći ćete kontakt brojeve, pozovite, priđite, dođite da se družimo, pošto smo mi svi došli sa istim razlogom. Mi smo svi preživeli jednu veoma strašnu borbu, veoma tešku preživeli, izašli kao heroji. Akcije koje su organizovane u čitavom regionu dosta su uspešne, jer ljudi su voljni da pomognu, posebno deci. Izuzetan doprinos tome dali su mediji koji su veliki prostor posvetili ovom problemu sa kojim se nažalost suočavaju mnoga deca, navode u udruženju Uvek sa decom.